kanala Eksplozija vam prikazuje. Veliki šef drakonski kaznio Ninu Babić. Nije znala šta je snašlo. Nakon dva održana suđenja u Beloj kući je stiglo još jedno pismo velikog šefa i ovoga puta pročitala ga je omiljena Maja Marinković. Obaveštavamo vas da je Nina kažnjena sa dva honorara. Jedna kazna je zbog spavanja tokom sastanka, a druga kazna je jer samo vođa može čitati pismo. Pisalo je u pismu. Grlo me boli, čistim ceo dan kuću, boli me. Nina je počela da psuje i ljutito je izašla iz Bele kuće. Nakon ove visoke kazne, sigurno je neće pasti na pamet da sama određuje pravila zadruge. Ovo je ujedno poruka i za ostale zadrugare. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.